ubaciš da očeš. 21. april. S desne strane imamo Popović Aleksandra, poluteška, koji je upacao na fider nekoliko komatašica. Evo ga moj ulov ovde. Solidan. Ček sam da bacamo lepo. Marko, vidim tvoj ulov. Izvolite ti. Krdo bivola, brate. Masovno prezle. Sve viču help me, please. Inače, preko puta imamo krdo bizona. Oh, pecaroša kao nikad. Nijedno mesto, jutro su pola šest smo došli, pola jezera je već bilo popunjeno. Znači, tuča, trka kolima. Moja? Ma ne znam, moja. Aha. Ja ti ako hoćeš snimat, samo čisto koliko da... A znamo, ide mrka. Ovo samo za snimak i udar. Kakve sugova, majko. Suge. Dobre, dobre, kume, kumašine. Znači, jezero je puno pecaroša, je puno puncijeta. Kola kao na autopijaci. Popović Aleksandar uživa. Uživa čovjek. Hrana, fider, krvima, krvovima. Ej, radite, radite. Popa, izvadim da snimim. Gotovo, tako udari. Ili udarilo u najlon ili nešto. Možda ne namestiš dobro te crve, znaš. Kako namešteš, to je pitanje. Šuma nas je održala. Njojzi hvala. Kako je olisala ova šuma? Uvek olista prva.